Ćao, Laki, kako si? Dobro, hvala vi. Super, hvala ti. Ja sam pripremila ovde pitanja od tvojih fanova sa Instagrama, pa bi trebao da mi odgovoriš, ali može? Da. Ok, a prvo pitanje, kako si se osjećao nakon postignutog gola protiv Voždovca? Pa fenomenalno, s obzirom da je prvi gol u mojoj profesionalnoj karijeri, odlično i pamtiću ga dugo. A da li imaš neki ritual pred utakmicu? Pa i ne baš, sem da slušam muziku koju volim i da malo plešem, to je to. E, mislim da imam baš i to pitanje, koju muziku slušaš? Slušam sve. Slušam narodnu našu stranu, rap, komercijalu, sve. Sve što se može slušati, ja slušam. Čak i brazilsku muziku. Eto, dobro. A omiljeni broj na dresu? Pa, u mladincima sam nosio uvek 10 i u kadetima, a sada 17, ali meni je najdraži 10. Koliko godina si imao kada si počeo da se baviš fudbalom? Krenuo sam sa jedno 5 godina, bih rekao. Dok je tata igrao u Belgiji, ja sam tad počeo da treniram fudbal u Anderlechtu. Inostrani klub za koga bi voleo da nastupaš jednog dana? Inter ili AC Milan. Oba kluba su iz Milana u Italiji, tako da neka od ta dva kluba, sve jedno. Hoćeš biti bolji od tate? Nadam se da ću biti bolji. Kada kupuješ nove kopačke? Ne znam, kad mi ove propadnu. Kada ćeš da se ošišaš? Neću još, nisam planirao to. Pitanje od tvog saigrača Milana Lazarevića, kad skidaš protezu? Za godinu i po dana, tek sam ostavio. Da li imaš devojku? Da. A sledeće pitanje, plavuše ili brinete? Pa, zavisi, to je ono, zavisi, trenutno brinete, ali nekad i plavuše. Hvala ti puno, Laki, što si odgovorio na naše pitanja i vidimo se. Ćao! Hvala vama.